Na 20-ak kilometara od Prijepolja nalazi se selo Kamena Gora, još za vreme Kraljevine Jugoslavije proglašeno za vazdušnu banju. Kamena Gora jedan je od simbola Prijepolja, a zaštitni znak ovog sela je Sveti Bor. Samo 404 metra ispod njega, šćućuren je Simov kamp, seosko domaćinstvo Jasmine i Dragoljuba Simovića, koje važi za jedan od bisera seoskog turizma ovog kraja. Sveto kamenogorsko drvo, staro gotovo 5,5 stoleća, već dugi niz godina privlači pažnju turista sa svih strana. Čak ni čuveni Emir Kusturica nije odoleo, pa je Monika Belucci ovde snimala scene za film Na mlečnom putu. Ispod samog Svetog Bora nalazi se Simov kamp, čiji je vlasnik jedan od začetnika seoskog turizma ovog kraja. Dragoljub Simović je kao planinar obišao sve planine u Srbiji, ali se opet vratio svojoj Kamenoj Gori. Vratio sam se Kamenoj Gori jer, znači, sigurno iz neskromnog iskustva mogu reći da pripada samom vrhu, znači, da je Kamena Gora jedna od najlepših planina Srbije, hvala Bogu, nije još ni civilizacija stigla. U stvari, možemo slobodno reći da je ovo civilizacija, urbani život, da je džungla. Znači, našli smo svoj mir, dolazili su mi ljudi kod kojih sam ja bio u gostima, u planinarskim društvima, gde oni su polako i, da kažem, proneli tu priču o Kamenoj Gori. Mogu reći da sam jedan od začetnika i kao seoskog turizma. Nekadašnji planinar, vredan domaćin i nada se zaljubljenik u prirodu, svojevremeno je bio i jedan od inicijatora da se osnuje turistička organizacija Prijepolja. Kad smo počeli da se bavimo splavarnjem, samo je bila turistička organizacija Plav, znači ni Berane, ni Andrijevica, ni Bijelo Polje, ni Prijepolje, znači niko nije imao turističku organizaciju. Znači, krenuli smo sa organizovanjem limske regate, znači jednom godišnje organizujemo tu limsku regatu i daleko bi nam lakše bilo da imamo nekog u opštini, da se obratimo, da ne idemo direktno kod predsednika, jer svi gradovi su domaćini nama, tako reći. U svakom gradu noćimo, tu je kamp, tu treba neki kulturni program, neka večera i nešta, i mogu slobodno reći svojom inicijativom da smo uspeli na neki način da stvorimo turističku organizaciju Prijepolja, koje i Bijelog Polja, i Berana, i Andrijevice. Priroda vas ovde privlači kao magnet. Visoravan livada i četinara, gde vazduh opija, samo su delić razloga zbog čega turisti ovde dolaze. Smeštajni kapaciteti od 30 ležajeva koje nudi Simov kamp, stoga su vremenom postali mali da prime sve koji požele ovde da provedu odmor. Imali smo tu ponudu oko 30 ležajeva, ali smo ugošćavali i daleko više, što se kaže, turista. Neretko se desi da dođe i po 50-ak, pa čak i 70 i nešto ljudi smo uspeli, znači, da smestimo što ovde kod nas, što u okruženju, znači nekih 1000 metara, 1200, 300 metara. I što je najbitnije, znači, svi ti turisti nam se vraćaju. To je dokaz da ovo naše prirodno blago koje ovde imamo, da ga fino negujemo, nadam se iz godine u godinu da ćemo ga sve više nuditi ljudima i sve više završeno, što se kaže, jer ipak i ja ovo što radim nisu ovi objekti ono 100% kako bih ja želeo da budu u fulu, ali svake godine napredujemo korak po korak. Velika atrakcija ovog seoskog domaćinstva su kućari, planinske kućice, nekadašnja konačišta čobana, a sada mnogi u šali kažu da su prava terapija za poljuljane brakove. Zanimljiva je priča kako su Simovići došli na ideju da u svom domaćinstvu sagrade i kućare. Moja supruga je uspela u životu, ona iz istočne Srbije je došla u zapadnu Srbiju, tako se šalimo. Prvi put kad sam je doveo, pokazao sam joj normalno Sveti Bor, nekih 300-400 metara od Svetog Bora, Čalija se zove baš ta livada, nalazi se, ja kažem, mlađi brat od Svetog Bora, star je sigurno negde oko 200 godina, isto usamljen, on će nekad, ako vreme uradi svoje, biti sledeći zaštitni znak Kamene Gore, i kad sam otišao da joj pokažem mlađeg brata, ono kaže, jao, koliki pas. Ja gledam, ne vidim nigde psa, gde vidiš psa, pa kaže, vidi kolika mu je kućica. To je kućar, ja vičem, nije to kućica za pse, tu je spavao moj deda koji je bio čuveni čobanin, koji je imao po 100 i jače ovaca.
gde su ovce, ipak je ovo surov predeo, znači bilo je vukova i nije se često dešavalo da vukovi preskoče tor ili potkopaju tor i naprave pokolj u stadu i brđani su se dosetili tome, znači napravili su mobilne šatore, da ih tako nazvem, to su kućeri, drvene kućice gde je mogao da prespava čoban, on je tu spavao, ako dođe vuk da napadne ovce. Na Kamenoj gori, koju mnogi zovu i planinom stogodišnjaka, zime su izuzetno hladne i duge. Sneg može da se zadrži i do maja meseca. Zato se ovde nove kuće prave onako kako su se nekada gradile i sve su od drveta, koji je najbolji izolator i leti i zimi. Gledao sam ovaj objekat da radim, znači po svim tim standardima nekadašnje tradicije i to hvala Bogu imao sam i majstor Mika koji me podržavao u svemu tome, znači sve ovo što je rađeno, rađeno je kao nekad što se radilo, čak smo i za vrata i za dimnjak koristili knjigu Stari načini gradnje na Balkanu, gledao sam da sačuvam sve to. U ovoj prirodnoj oazi na domak granice sa Crnom Gorom kažu da je vazduh lek, voda terapija, a na obroncima vas dočekuju tišina i mir. Zato i ne čudi što meštani ovde žive zdrav život. Ovde je i specifična ruža vetrova. Kad na televiziji jave znači da će biti snega u Srbiji, znači ne sumnjamo da će pasti sneg. Ovde znači prvi snegovi kad padnu, ako padne i na Kopaoniku, bilo gde ovde ga ima, i negde oko 1. maja već dobar deo okopni, ali ovde na samom ulazu u kampu, znači može da do 1. maja, znači dešavalo se, imao sam grupe u aprilu koje su dolazile na splavarnje, sad zamislite splavare, izađu ovde, ja sam se nosio nekom idejom dok su mi deca bila mala i napravio sam neku, da je nazovemo kao žičaru za skijanje, znači dve, tri grupe su došle u aprilu, izašle ovde, prosto ne mogu da veruju da su isplavarili i da su izašli ovde na skijanje. Supruga Jasmina je rođena u Zaječaru, zaljubila se i udajom došla u Prijepolje. Sa dvoje dece, Strahinjom i Janom, vredna domaćica uspeva da bude stup svoje porodice, ali i da gostima učini boravak što prijatnim. Uživa u pripremanju tradicionalnih jela prijepoljskog kraja. Pa naravno, mislim, turistima svi dolaze, Beograd, Novi Sad, inostranstvo, nebitno odakle, mislim, oni tamo nemaju domaću proju, nemaju domaće pite, svi su tamo na brzim hranama i prosto oduševljeni su našom hranom. Kad sam se udala, pa bukvalno nisam dala ništa ni da spremim, da ispržim jaje i otvorim konzervu, što bi se našalio moj muž. Kasnije sam i od pokojne svekrve naučila sve ove spise, i od moje majke, ali to sve kasnije, tek pošto sam se udala. Tako da, inače, uživam u kuvanju i zadovoljstvo mi je da spremam za turiste. Heljdopita se može da se spremi na dva načina. Može direktno u tepsiju da se izliju korice i da se filuje i posle svakog fila ide ponovo korica, vrati se u rernu za pečice, ili se unapred spreme palačinke od heljdopite i onda se sve odjednom to filuje i seče na kockice. Bitno je sečenje. Znači, sečenje mora da bude pre pečenja, da bi to bilo rastresito. I peče se. U ovom domaćinstvu ističu izuzetno dobru saradnju sa turističkom organizacijom Prijepolje i zajedničkim snagama rade na razvoju seoskog turizma. Znači, ne samo saradnju, nego pomoć, podršku, znači u svemu zajedno sudelujemo i znači zaista jedno lepo i drugarstvo i prijateljstvo i saradnje i sve. Recimo, pre par meseci sam učestvovala u kuhinji moga kraja, znači turistička organizacija je zaista izašla u susret, po svim mogućim osnovima je pomogla, ovim putem želim i da im se zahvalim, zaista imamo divnu saradnju sa turističkom organizacijom Prijepolje. Jako je važan, zato sam se ja u suštini i prijavila za kuhinju moga kraja, ne samo zbog kuvanja, mislim tu se niko nije prijavio ko ne zna da kuva, nego prosto da malo promovišemo naš kraj, Prijepoljsku opštinu sa okolnim mestima, znači tu nije samo Kamena Gora na kojoj se trenutno nalazimo, znači imamo selo Jabuka gde je poginuo Boško Buha, imamo Sopotnicu, poznati Sopotnički vodopadi, grad Mileševa, Hisardžik, manastir Mileševa, manastir Davidovica, Kumanica, sve to prosto treba da se vidi i u toj emisiji će se i videti. Ja sam se najviše zbog toga i prijavila da malo promovišemo naš kraj. Svojim gostima Simovići nude raznovrsne sadržaje za aktivan odmor i uživanje. Između ostalog, pripremljena je i stena za sportsko penjanje. Od šetnje, od branja, borovnica, jagoda,
čajeva, obilazak, znači okoline. Od ove godine smo ubacili baš tu, pre 10 godina smo i jednu stenu, se kaže, pripremili za sportsko penjanje, postavljen jedan bolder. Od ove godine smo to krenuli jer Strahinju i Janu, ćerku i sina smo malo uputili u tom pracu, već svakodnevno idu na penjanje, tako da će i to uskoro biti u ponudi. Također smo kupili lukove i strele, praćke, znači mali milion tih stvari. Tu je isto oni fudbal, ko želi, što se kaže, u večernjim satima može da igra. Gosti u Simov kamp dolaze sa svih strana. Iz Srbije najviše borave turisti iz Beograda, Novog Sada i Zrenjanina. Od stranih gostiju najviše je onih koji stižu iz zemalja regiona, a u čarima Kamene Gore i ovog prelepog mesta uživala je i jedna Japanka.